Znači, men bi ga bilo žao udar. A kad bi ga udario, prošao bi kroz njega. Vidi ga. Koliko sam ja heran, nemoj. Ovo mi ruka mi je natekla, ja ne znam šta je ovo. Znači, ovo nije normalno. Pa ja bi glavom prošao kroz tebe. Druže, ja štemo zidove glavom, ti bi glavom prošao kroz mene, jel? Je normalno. Šta pričaš tu? Šta si ti štemo? Dijete, ba, smiri doživljaj, ozbiljno ti kažem, ba, džabe ćeš nastradat. Pušiš tamo Od ja sam. nargile 15 sati dnevno i sad misliš da si tu Ja, nargile, udar druže. neki. Znaš? Neće se ovo dobro završiti. Pazi malo kako se razgovaraš. Slušaj, sad ti ozbiljno kažem, znači, nemoj da se zajebajiš. Jel ti jasno? Pa šta se smiješ toliko? Zato što si mi smiješan, na šta ličiš, druže. Aj sad reci to ozbiljno ako možeš. Ne možeš. Aj reci. Mogu jebote, stani da... Aj Da reci. dođem sebi. Aj reci. Aj ti meni reci. Aj reci. Pičko jedna, nemoj da ti sad zub strgam. Da ti te zube prospem dole popod, znači da ti glavu razbijem. Ja tebi. Joj, majka draga, šta sve danas čuo? Šta sam sve danas čuo, ljudi? Znači, pazi malo šta pričaš. Te slušalce bi ti stvarno mogle ušima završiti, znaš. A ne na ušima. Dobro. Šta? Dobro. Šta dobro? Ja bitno šta je dobro. Mislim da se uplašio. Mali ba, smiri doživljaj, ozbiljno ti kažem, znači, nemoj se zajebajš. Ja da se ne zajebam. Pa šta smiješ? Smijem se, druže, ne mogu te podnijeti. Pa smiješ se usru ko pička. Bojiš se. Ne smiješ to ozbiljno. Reč znaš da će sad sjest u auto i doći za brezu i ubite. Šta smiješ? Ha? Znači sad će sjest u privatni avion i zapću se u... Nemoj tim tonom da se obraćaš, znači prvo tu, drugo, da ne govorim. Ja kad bi stao ispred tebe, ne znam šta bi bilo. Znači ti s 1,50 m, ja 2,5 m, o čem pričamo tu? Zar se tu uopće vrijedi Metar i udarat? 50. Šta je? Oj, druže. Ja ne znam kak ti sjedaš Hajde na tu reći. stolcu, skačeš Hajde meni. reći šta je bilo. Znači, hajde evo sad ćemo raspraviti. Šta je problem? Aj. Znači, hajde reći. Ajde, šta je problem? Znači. Dođeš tu i suješ me. Šta psuješ? Šta se Ja te usro? psujem, ja. Šta se usro? Ja te psujem, ja. Šta se usro, pitan ja. Ja te psujem, ja. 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 Slušaj, pa zajebaješ se puno, znači, ja ću ti reći da se zajebaš. Ja se... Šta smiješ, pičko jedna mala? A, pičkice. Ajde, Pazat taj pičetina. mikrofon, ne zabijem u usta. Znači, puno se zajebaš, ozbiljno ti kažem sad, znači, ali... Ne razumijem te, ali majke. Znači, one medalje tamo iz ping ponga će ti nagurat u šupak. E sad si prevršio svaku mjeru. Svaku mjeru, a? Znači, kad te to ja dofatim, znači 3 dana će te skidat sa plafona. Znači, druže, previše se zajebaješ, ali ozbiljno ti kažem. Znači, sad bez zajebancije, znači, kažem ti da se stvarno previše zajebaješ i da ne mogu te više podnijeti. Ja se previše Znači, zajebajem, a? da. Ej, ne znaš ti s kim posla imaš. Sutra ti mogu ovako kucnut na vrata. Znaš? Alo, ba, ubit ću te dva. Daš me u dva puta. Pa rastavit ću te na proste faktore, druže, ti nisi svjestan. Šta ću da ti uradim? Ti ćeš Znači, meni uradit. sa mnom se ne zajebaje ni, znači, da ne govorim ko. Znači, ja kad sam Majkule, on je davio, dole, kako, znači, ti si bio u... Jel ti jasno? A što si napet toliko? Nisam napet, druže, znači. Što Ja nisi sam napet? opušten, Uznojio se. znači. Uznojio se. Op, Klikčeš halo tamo ba, bez nemoj me veze. prekidat, nemoj me prekidat dok pričam, jel ti jasno? Jel ti jasno? Šta je ti jasno? Kome ćeš ti govoriti, je li ti jasno? Joj, šta ću da mu uradim, ljudi? Kome ćeš ti uraditi? Šta ćeš ti uraditi? Pičko jedna mala, usro se. Nisi svjestan, druže, s kim se zajebaješ, S znači, kim? to ću ti reći. To ću ti reći, nisi svjestan s kim se zajebaješ, znači, S to kim ti je se dobro. zajebajem? Hajde, s kim? Alo, bala, šuti kad pričam.
Šta šuti kad pričam s kim se zajebam? Šuti kad pričam, pizdona. Ko je pizda? Jel moram sad u Bosnu ići? Halo ba druž. Haj sad dođi! Sad dođi ovdje! Sad! Sad dođi ako smiješ! Sad dođi! Pa što bi dolazio sad? Haj sad dođi, pizdona jedna. Pizduljino. Znači, jak sad sjednem u auto? Ma druže! Ti ne da ćeš sjest. Znači, smanji doživljaj svoj ba. Što si napet toliko? Ti nisi svjestan koliko nisi inteligentan. Što si napet toliko? Ti nisi svjestan koliko nisi inteligentan. Pa nek si ti inteligentan onda. Za razliku od tebe, hvala Bogu. Znači, šta? Inteligentnim sam. Stvarno? Halo ba, deću. Halo ba, momak. Gdje da ti ja ovdje nešto kažem? Sad ću ti reći. Odvam, odvam. Vidio, nemoj me prekida. Ko da te ne prekida? Ko si ti ba da te ne prekida? Djete drago. Znači, Alo. Nemoj da se zabijam avionom u kuću tvoje da te čupam. Druže. Sad ću ti jednom reći. I neću se ponavljati. Nemoj zajebavat. Znači, bit ćeš 2 metra po zemlju. Sam se nastavi zajebavat. Ja da se nastavim zajebavati. Ja ti ozbiljno kažem sad. Znači, ili ima da te nema, ili ćeš biti ubiven. A kakve to nebuloze pričaš pa ovdje? Jak te ufatim. Znači, naša će biti ak te ufatim. Naša će biti. Ti mene kad bi ufati i stisnu, ti bi sam sebi ruke polomio. Znači, ja ti sad ozbiljno kažem. Previše se igraš sa životom. Ja nikom ne prijetim. Ali ti kažem da smijeniš ovaj doživljaj. Pasti, nije zajebancija ljudi, pa kakva zajebancija, pa ja sam ozbiljan 100%. Nema smisla, čovjek dolazi ovdje, meni prijeti, pa. Nemoj da ti te žvalje pokidam. Šuti, pa majke. A šta? Šta je bilo? Ja nekako mislim da nije ovo vrijedno toga. Pa logično da nije vrijedno, znači nije vrijedno po tebe. Hoćemo se ispričati jedan drugom. Ajde ti prvi. Izvini, drugar moj. Izvini i ti, drugar. Ma nabim te na kurac, pičko. Kom ćeš se ti izvinjavat? Znači tako, jel? Ja sam ja tražio tvoje izvinjenje, možda. A? Pizdo, znači, slušaj vamo, znači, prvo sad si me sjebao, znači, sad, kad te ja safatim, znači, neće biti dobro, znači, ubit ću te bola na licu mjesta. Ja te čekam, naždi sam. Dobro, čekam ja tebe. Kaž doć, a? Šta je? Kaž doć. Kako doć? Aj kreni. Už sutra da dođem. Možda ja sad krenem. Sutra ja mogu doći, sad mi treba mjesto gdje ću prespavat. Znači sutra. Ovdje spavat, sa mnom u krevetu. Ti ćeš bit na podu, a ja ću na krevetu bit. Razumiješ? Ja bit na podu. Da. Znači, uraz. Pazi malo. Pazi malo. Još si ti klinac. Pazda ti klinac, ne bi naš šta napravio. Ajde, ide, gledaj beba prasa, šuti, mati mi se ti priča više. Majke. Znači, naporan si više. Stoni se. Pošteno, Jaran. Ljudi, ukoliko su teletabisi, ukoliko počinju, daj pište. Nema smisla, se raspravljam s tobom. Znači, kraj. Pozdra. Pozdra, dečko. Popričat će. Ja se te bio izvinuo, pičko. Ti meni nisi. Ja se te prvi izvinu. Aj izvin se sad. Aj izvin se. Aj nemoj dizat glas tako. Jel ti jasno ba? Ja ću dizat glas kako ja hoću, šta je koji kurac? A koga ćeš ti dizat glas ba? Šta je koji kurac ba? Kakvi možeš takve stvari govori, deda ja ću. Šta, obajde ću čemu je problem, evo sad ćemo zješiti. Možda ti ja kažem u čemu je problem. Ajde pa reci mi, pa neću ti ja sigurno reći u čemu je problem. Pa u čemu je problem? Ma ti si glup ko kurac. Eto,
Dobro, brate moj. A ti si gluba. Da smo bolji od ovoga. A mislio sam i ja da smo bolji. Izvini se sad odmah. Oš ti meni. Hoće ako se ti meni izviniš. Aj ti sad prvi, ja sam te prošli put prvi. Neću, izvini se ti meni, ti s mene sjebu, izvini se sad prvi što sme sjebu. Slušaj ba ovako, znači nemoj da ja ponavljam dva puta. Izvini se ti sad prvi, ja sam prošli put bio prvi. Čim si ti izviniš, ja ću odmah tebi se izviniš. Oš li izvinit? Oči izvinit ću se. Ako se ne izviniš, znaš koja ćeš pička izbog? Može. Ajde izvini se. Aj ti prvi. Što? A što bi ja prvi? Evo, ja ću reći izvini. Ajde reci. Izvini. Izvini. Izvini, Nugato. Izvini, Nugato. Tako. Tako, a? Tako je. Sad smo u redu. Sad smo dobri, jarani. Dobro, jarani. Mislim da smo završili ovu raspravu. Završili smo, evo. Hvala Bogu. Mislim, živ i zdrav. Naš. Odo sad. Sam da pozdravim ove ljude na ovom streamu. Hajde. Eto. Laku noć. Laku noć. Čučice mala. Opet provokacije, jel? Laku noć sam rekao. Opet provokacije neke idu, šta, ne razumijem, stvarno ne razumijem te više. Znači, smanji doživlja, ja ti kažem. Znači, sad ti ja kažem. Dobro, smanji doživlja. More. Pošteno. Volim te. Ma i zato me zaboli kurec. A jel, bogati. Dobro, ako ćemo tako. Ja sam mislio da smo drugari. Laku noć, onda ne mogu se više raspiti. Laku noć. Šim laku noć. A meni ne znači laku noć. Laku noć i tebi je to drug. Nisam ja drug. Ja sam tvoj brat. Laku noć, brate. Brate moj, laku noć i najljepše mi spavaj. I ti meni. Sanjaj me kako ćete rastavljati na proste fakte. Dobro, brate moj. Eto. Aj, javim ti sutra kako je. Ajde. Je, nemoj zaboraviti ono snimiti. Aj, polako. Ovo treba klipat.